Evo nas ponovo, za koji sekund ćemo uključiti nekoga od vas ko nas zove putem broja telefona 0677-300-300. Do tad moram da pročitam jednu pesmicu, evo sad twitteraši napisali, pa da čujete. Kaže ovako, to je hashtag Narod pita, to znate. Kad bi znala moja Sanja, nema veze što su usta tanja. Nije bitno što su grudi male, ne moraju svi da te hvale. Eto ša, moralna gromada, džaba mu i Vuitton i Prada. Džabe frizura i lice dečaka, kad mu se smeje budala svaka. Kad bi znala šta stvarno vredi, silikonom ne može da sredi, izgleda nije uopšte bitan, ako si čovek sitan. Lepo. On se sviđa? Bravo. Da, ja sam sitna, dinamitna. Tako je. Džepna Venera, ti ša, šta kažeš? Vuitton, Prada? Pa nemam Vuitton, nemam Prado. Ali me znaju svi u gradu. Idemo. Idemo, reši! To je ša, da. Ajmo na, bravo, ajmo na poziv i na uključenje. Ko je to sa nama? Halo? Halo. Dobro veče. Dobro veče, Bilja iz Beograda. Bilja iz Beograda? Da. Kako ste, Bilja? Odlično. Kako ste vi? Nije loš, dobro je, super. Šta nam bi sa Tedijem, gde je sad kad su ovaj... Joj, manite me više Tedija, znači ne mogu da pričam više o Tediju. Nek je živi, zdrav, nek jede granule i nek ide gde hoće, da li u šepak, da li u veternik, ne znam. Al... A, sad su ovoj vraćali partneri na putu. Da, vidite. Pa, Tedi, kao što je Huso rekao, Tedi je završio kod Husa. Ako se tako bude to odužilo, Huso će, ko što se kaže, Tedi u ranac i ajmo ti mali furej za veternik. A, veternik. Ponovo veternik. Je. Pasoš pod ruku i ćao. Odnosno nogu. Darko, divna vam emisija. Inače, sve emisije su vam okej. Okay. Sina sam zvala, u 9 već je bilo sve popunjeno za uključenje. Večera sam imala sam sreće pa sam dobila vezu. Hoću samo Sanji da kažem da Miki ništa protiv nje nema. Čak nije išlo u nekom kontekstu da je vređa. Čak mislim da je ispao veliki čovek i veliki prijatelj prema njoj, kad je njoj bilo u nekim situacijama jako teško. Ne brani Mikija, ja Mikija volim, Miki je čovek iz naroda i on će da kaže to što ima. Eto, samo to Sanji, mislim, ono čisto da kažem, za ša da kažem, on je meni okej lik, fura svoj fazon, ima svoje, svi mi imamo uspone i padove i to. Nego, htjela sam nešto drugo da vam kažem. Ajde. Ako po malo pre teme koju ste potegli oko fanova. Tih fanova i te uplate. Naprimjer, evo, vidimo, ovi su otišli na letovanje preko fanova. Dalila je dobila 1000 evra. Ne znamo je mi tu još koliko... I ta kuća koja je u šepu. Zamislite koliko toga, ne pričam konkretno o njima, nego generalno koliko toga postoji, a da ne znamo ni mi, ni vi. Puno, puno, puno. A znaš šta je najžalosnije? Puno. Šta je najžalosnije? Najžalosnije, kasni vam ton. Najžalosnije je to što te pare mesto da odu u SMS poruke, da zovu decu i to... odlaze u ruke tim ljudima koji su zaradili 50.000 evra i dobili honorare i sve to. I ne razumem te ljude, te fanatike koji to plaćaju, me da daju deci nezbrinuto ili već kome treba da daju. A drugo, oni su, ja mislim da od te veze drže Dejanovu i Aleksandrinu vezu, da drže sad njihovi ti glasači. Kada kažete da mislite da njihovu vezu drže njihovi glasači, njihova podrška, šta smatrate po tim? Na koji način drže? Mislite da njih dvoje opstaju u vezi samo zarad možda neke koristi koje imaju od tih ljudi koji ih podržavaju? Pa to su 10% ljudi misle. To se vidi iz aviona. To se vidi iz aviona. Drugo da vam kažem, To se vidi, slušamo i Tomu i sve ostale. A drugo, isto tako i Mensurovi. Dok mu je bilo okej sa Milicom, čini se javila podrška, odmah je nastala svađa između Milice, Mensura i ostalih. Tako da,
stvarno ne razumem te ljude. Znate kako ja često neke stvari ne razumem i mogu da kažem da sam ja lično, ako mene neko pita, ne pita, saglasan sa tim što ste rekli da bih, na primjer, i ja pre taj neki veći novac usmerio, na primjer, za lečenje nekog deteta ili za pomoć nekoj porodici koja ima neke socijalne, financijske probleme, ali opet, s druge strane, kako bih vam rekao, moj lični novac trošim ja kako želim i ne može niko da mi kaže na koji način ću. Tako da sad, da li je to ispravno, moralno, nemoralno, da etički, da li bi moglo bolje, svakako da da, ali znate kako, ako Ša, na primjer, odluči da meni pokloni 50.000 evra, to je njegova odluka, ali sa šalu na stranu, ali shvatili smo, razumeli smo se. Ja da vam kažem još nešto, Darko, sve je to, ajde opet, lepo je što svi ljudi glasaju i sve to, ajde za glasanje, okej. Ne, drugo je glasanje, glasanje je nešto potpuno drugo, ali... Eto, ali oni su svi tu i zarađuju svoj novac. A drugo, još nešto sam htjela da vam kažem, pre neko večer kad je Dejan gostovao kod Ivane, ja sam se toliko smejala i rekao, Bože, ovo je babe, neću da vređam nikoga, žene. Pa i nije baba uvreda, što bi baba bila uvreda. Pa i ja sam baka mlada, neke bake se uvređuju kada im kažeš baba. Ne, ali ne razumem to kad kažu kao, u pežorativnom smislu, e, ova baba, ili ti si baba, pa mislim... Pa od mog Ćale, tak je, pokojna naša baba, ako je kažem baba, to Ćale, to soli pamet po ceo dan, mora sam Ćao bako kako si uvek. Znaš, ako kažem baba, kao da sam joj oko izvadio, verujem, haos. Pa ne, ovo... Ja se izvinjam što se prekidam, ali sam... Pa ne, žene koje se... Slušao vas. Žene koje se uključuju, plaču nad Dejanom sudbinom. Pa ja rekao, što ne plače neko za mnom, dobijem 50.000 evra i honorar. A mnogo toga smo mi u životu i prešli i mnogo ima nas sa kojekakvim sudbinama i tako dalje i tako bliže. A Sanji sam htjela još nešto da kažem... Nemoj mnogo da se uzdu u Dejana i Dejanove glasače, ako ulazi u šesticu ili Dejanovi glasače. Gospod, ja ne ulazim u šesticu, niti se ja uzdam u nekog. Ja samo komentarišem onako kako mislim da treba. A to što neko plače nad nečijom sudbinom, mislim da uopšte nije pogrešno i da smo malo saosećajniji, da bi onda ljudi imali sami osjećaj za taj SMS, kako vi kažete, i plakali na tuđim sudbinama, pa ne bi onda drugima činili zlo. A pošto si izgubila ta saosećajnost i pošto vam je to čudno, ni onda... Ne trebamo da se čudimo gde je otišao ovaj svet. Sanja, ne zaboravi da si ti plakala za istom tom Dalilom kad su bile nominacije. Da, rasplakala sam se na jednoj nominaciji za istom tom Dalilom kada su je napadali svi. I kada je Dejan bio povređen i bio u bolnici. Jeste, jeste. Sad se kačeš na njegove glasače ako uđeš u šesticu. Mislim, priča za malu decu. Dobro, zanimljiva teorija. Pa zanimljiva teorija, ja sam se onda kačila i tokom petice. Pa možda i jesi, mislim, i to je legitimno da neko misli. Mislim, može neko da misli i tako. To je moje mišljenje. Zato što, znaš Sanja i sama, da kada su neki ljudi bili oko Dejana, kada su ga tešili, kada ste vi možda negde osetili da u narodu on važi za miljenika i favorita, seti se i sama da je među vama bilo mnogo priča, ko se od vas svih sa njim druži, komu se priklonio radi kadra, radi interesa, radi možda te podrške i glasača, ko zato što je iskreno bio empatičan i imao potrebu. Ja nikada nisam učestvovala, Darko, u tim pričama. Ne, ne kažem da ti jesi, nego znaš da se pričalo o tome. Ja kada su ga neki pojedini ljudi toliko pljuju, toliko sabotiraju. To je bilo jedino moje učešće, a ne o tome ko se druži sa njim i zbog čega. A ko je bio tu? Je li bilo Đedović, Sandra... Fran. Sandra i Fran uz Dejana. I jedno vreme Ana Spasović, bila je Tara, bila je Martina, čini mi se. Tara, Lepi Miće. Lepi Miće, naravno. Razmišlja Leda da se javi Lepo Mići. A da je tad bila Sanja. Mislim, to hoću, to samo pravim poređenje. Pa ja sebe ne smatram Dejanovim prijateljem, niti njemu bliskom osobom. Ja kada komentarišem Darko, samo iznosim svoje mišljenje o nekome. Slobodno. Kada kažem da Dejan nema samo negativne strane, kada govorim o njegovim pozitivnim stranama, kada sam prokomentarisala da ne mogu da verujem otkud Miki u tolika sujeta i ta neka zloba kada je Dejan u pitanju, ja ne vidim onda ništa u tome od ovog što gospođa navodi. Ali vidite da Miki uopšte ne mrzi Dejana, sve je argument. Ne, nego je ljubomoran. Kako ste vi zadrugu gledali?
Pa ja nisam gledala Zadrugu, ja sam učestvovala do poslednjeg dana. Šta ste vi gledali, ja ne znam stvarno. To se sad stvara neki rat na polju nepotrebni. Miki njega ne mrzi, niti je Miki tip koji će nekog da mrzi. Dobro, to je moje mišljenje, da ima neku netrpeljivost. Nije. Da, ima prema svakome ko može da se plasira bolje od njega i za koga misli da je trenutno aktuelniji od njega. Zato je pao u depresiju i zavukao se onu rehabilitaciju. Zna Darko da izašao pred 3 dana pred mogu automobil da dobije. I Miki je vole zato što nije folirant i zato što je čovek iz naroda. A Deki je čist folirant i čist ono gleda sve kroz novac i ta veza će opstati dok bude fanova uz njih. E, to je moje mišljenje. I još se javljaju žene da plaču što je neko dobio 50.000 evra nad nečijom sudbinom. Mislim, kuda vodi ovaj svet, ali to smo mi. A vi se javljate da komentarišete te žene što plaču i što se javljaju da bi plakale nad nečijom sudbinom? Pa nad Dejanovom sudbinom što ga ostavila žena. Pa nešto ga ostavila žena, nego zato što je ta njegova žena uradila to što je uradila sa drugim muškarcem pred njim, što se ponašala prema njemu kako se ponašala. Pa onda kada se mirila sa njim, isti taj model ponašanja imala ka Dejanu. To sam baš danas, dok sam sedela kući, bio uključen Pink i gledala sam neki snimak kada Dejan hoće da namaže Filipa šlagom. I kako Dalila kada izađu napolje, puni glavu Dejanu da napadnu zajedno Filipa. Isto to je radila i s Filipom onda kada su napadali Dejana s onim šerpama. Pa gledala sam jedno, ali to nije razlog da plačem što je neko pobedio. Jel imate vi dece, gospođo? Mislim, strašno. Pitala Sanja, imate li vi dece? Imam. Pa da li bi vas volalo da vašem sinu ili vašoj ćerki neko uradi tako nešto? Ja imam divnog sina koji je završio fakulte, živi u inostranstvu. Dobro, ja ne pitam šta je završio, niti čime se bavi, nego da li bi vas bolelo da doživi takvu sudbinu? Sa mojom snajom. Ja se ne mešam u njihov život. Ja ne živim sa njima i njihov život i njihov... Dobro, da, ali Sanja vas konkretno pita kako biste se vi osjećali da vam je sin prošao kroz ono kroz što je prošao Dejan. To vas Sanja pita konkretno. Kako bi se osjećala? Pa tako mu je sudbino. Što je bio s njom 5 godina ako mu nije bilo lepo? Pa bio je zato što mu je bilo lepo. Nije znao kakav će biti kraj. Aha, a što se nije razveo? Kada? Pa sad. Nego otišao u Egipat. Pa, znate kako, možete da se razvedete i u novembru, a letnja sezona kad prođe prošla. Tako da, last minute, ajmo mi na more, pa ćemo lagano. Idemo da jašemo ono groze flaminga. Da, ko hoće, to i može. Ja sam se za mesec dana sporazumno razvela sa svojim mužem i gotovo. Tutto finito. I seli i popili piće posle. Stvarno, je lepo. To su i najbolji prijatelji. Jeste ostali dobri sad? Najbolji prijatelji. Strava, sjajno. I neko to bude primjer kako se to radi i kako ljudi mogu da budu normalni. Pa to je zato što je ljubav prestala i sa jedne i sa druge strane. A ostalo je poštovanje. A kod njih je nestalo poštovanje, nestala i ljubav sa Daliline strane, a ostalo je ljubav sa Dejanove strane u tim trenucima i zato se sve i dešavalo tako i nije moglo da se... Pa ljubav postoji dalje sa Dejanove strane, samo što vi to nećete. Mislim, neću da ulazim u dubiozu. Ništa, Darko, toliko za večeras. Sve vam najlepše želim. Kažem Sanji, Miki joj ne želi loše, Miki ne želi ni Dejan loše, nikom ne želi loše, niti je Miki ustao do prvog mesta, mislim, Miki se takmiči za prvo mesto. Čovek je iz naroda takav kakav jeste i zato ga narod i voli. Hvala vam. Hvala i vama, sve najbolje, laku noć i prijetno. Laku noć i prijetno. Ubrzo ćemo uključiti i narednog pozivaoca, naš broj telefona vam je ispisan u... vrhu ekrana, evo ga 0677-300-300. Pozdravite nas, čitit ćemo... To mi gotivno nekako zvuči. To sam pre neku noć sam te gledao kad kažeš pozivac. Ja neko stavio neko gotivno, majka. Da, da. Dobar faza. E, ali mogu samo da apelujem da ljudi pošalju bar po jednu poruku 778 na 3030 za malog Maksima. 778 na 3030. Za malog Maksima. Evo, tu smo i da podržimo svaki apel. Uvek, uvek. Tako da... Poslušajte Nenada i hajde svi da pomognemo Maksimu. Bar jedan SMS svako od nas može da plati i da izdvoji za toliko, a to će stvarno njemu mnogo značiti. Hvala, da. Zove nas još neko u ovom trenutku da čujemo ko nam se javlja. Dobroveče.